E ovako, svi ste vidjeli onaj impeto video gdje me je prankovo, znači ono s creeperom fazon tu, kad mi je uništio kuću, naravno, vidjeli ste, jel da je, pa ja, pa normalno da ste vidjeli, ima preko 200.000 bratina i imperije što je pogledalo taj video. Pa halo, ko nije pogledao ima link dole u deskripciji, znači obavezno otište i pogledajte, i naravno kogod još nije lupio subscribe impetu, neka obavezno tu radi bratu, još malo fali do milijuna, znači da mu pomognimo da to što prije ostvari, naravno, lupte taj like na ovom videu, znači idemo 10.000 lajkova ako želite da prankujemo Impeta ili Krska uskoro ponovo, a sad ćete da vidite sve šta ćemo i kako ćemo u ovom videu. Naravno, lupte taj subscribe uskoro i što ne, brat, 300.000 subscribera, tako da ludnica, brat moj. Ovako, pogledao sam video tamo vamo, rekao, čitam malo komentare, vidio sam fazon, znači dosta vas je bilo na mojoj strani, ja sam odlučio da se Impetu konju odužim, sad ćete da vidite sve kako i šta, planiram da mu ukratko zapalim kuću, znači planiram da mu kuću zapalim, nije zajebancija. Ovu kućicu mi je uništio jedno 4 puta najmanje. 4 puta najmanje, ajde rećemo 2. Budimo realni, znači 2-3 puta mi je uništio kuću. Prvi put mi je uništio kad je okrenuo na opačke, pa onda šta je ono još, znam da je još nešto bilo i sad ovo znači s creeperom. Pa je li to u redu? Pa normalno da nije u redu. Ja sam njemu rekao, burazeru, ima da me renoviraš kuću, znači gotovo, ja je više ne mogu praviti. Međutom, on to nije htio da uradi, brat moj. I jebi ga, šta ću, ja kako ću, u posljednji sat vremena igram preživljavanje u džungli, renovirao sam sebi kuću, ovdje sam ovaj mostić, ajde kažemo, napravio nekako tamo vamo, da ljepši tu izgleda i mogu da vam kažem da mi se sviđa, sad ste da vidite sve. Inače, ko ne zna kako je ovo preživljavanje, ovo je, braćo moja, bukvalno preživljavanje gdje se uglavnom Impe, Krsko i ja prankujemo, znači da, upravo tako prankujemo, bilo je raznoraznih prankova, svaki prank ste dobro podržali, znači nebitno koga je snimio, kogod od nas trojici da je snimio neki prank, znači vi ste podržali brutalno i ja sam odlučio da sad osvetim Impetu, jebi ga, red je, brate moj. Uglavnom, znači oni još uvijek ne znaju gdje je moja baza u Minecraftu, vi naravno znate. Inače, da, za ove nove bratine još jednom ću da ponovim, pošto rekao sam tu u posljednjoj epizodi Minecraft preživljavanje, nije na ostrvu konju, već u džungli, znači rekao sam da mi ne gledamo epizode jedni od drugih što se tiče ovog serijala, zato što nije fazom, brate moj, zamsti, sad Krško dođe mene prankuje, ja odim vidim njegov video, a nisam ušao ovdje u svoj svijet i ono, nisam se iznenadio, tako da iz tih nekih razloga smo odlučili da ne gledamo tu tačnije te epizode. Valjda ste skontali, znači ako ste skontali, svaka čast, ako niste, do mene. Kuraz moj, ne mogu da nađem onu svoju tajnu bazu, jel moguće ovo, jel moguće, čeka. Jel ovdje? Jest, tu je, gledaj ovo, a sad vi kontate normalno drvo, mislim, znaju bratne koji su već vidjeli gdje mi je baza, ali za ove nove bratne, znači gledaj, ovdje je drvo tamo vamo, ali ovdje je ulaz, brat moj, gledaj moji tajni bazi, inače ovdje se ništa nije promijenilo, znači bukvalno ništa, pazi ovo, nema razlike, brat moj, ovdje se ništa nije promijenilo, ali sam konto možda u nekoj sljedećoj epizoda da napravim ogromnu prostoriju tamo, u ovamo pravcu, pišite šta bi to moglo da bude i ko da čujem neke skeletone. Ovdje se negdje čuju, vjerovatno u onoj pećini dole, znači vjerovatno u onoj pećini dole, pošto ja i nisam zatvarao nikako. Čekaj da obučem ovaj armor, znači da obučem ja ovaj armor na sebe, da stavim ovako, da vidimo šta imamo tu u čestovima, imamo cobblestone, znači kad sam ovo radio, kad sam kopuo, imamo ovdje ova drva, znači bilo je ludlo, međutom, idemo dalje, na koji način ću ja njemu da zapalim kuću. Pošto su bio je onaj mod ubačen, znači onaj što nema smisla, znate ono, srušiš ovaj fazon blok, dobijaš dijamante, dobijaš zlato, dobijaš bruku nekih blokova, i ja sam skonto da imam kod sebe, sad ćete da vidite sljedeće stvari, imam flint i imam iron, znači imam flint i iron, znači stan da nađem, aha, evo ga flint, gdje mi iron, da imam i obsidian, znači šta ću s njim da uradim, vidjet ćete i to, ma sve ćete da vidite, lajkujte video ako niste, lupite taj subscribe i da, obavezno pišite dole u komentarima prijedloge za neke sljedeće prankove. E, evo ga iron, brat moj. Znači, evo ga iron, tu je iron. I da vam usput pokažem ovu kućicu. Znači, gledaj kućice, brat moj. Ma joj, nikad bolja nije bila. Odlučio sam također gore da napravim još jedan krov. Ajde, pišite dole u komentarima da li iko ima kućicu, znači u Minecraftu, da je na opačke i da ima 2 krova.
Ja mislim da nema, tako da sam originalan. Originalan sam, braćo moja, i ocijenite ovu kućicu dole u komentarima od 1 do 10. Također, ono što sam skonto jeste tu da možda ovdje napravi mali brodić. Znači, mali brodić može tu da stane lagano i da nekako spojim, razumiješ, sa ovom svojom kućom. Također, ovdje mogao neki mostić isto da napravim tamo vamo. I mislim da sam upravo provalio jedan veliki problem, a to je da bi se mogla čitava džungla da zapali. Ali, bože moj, šta je tu je? Bože moj, šta je tu je? Pravim ovako, znači, imam 4 flinta, može, brate moj, joj, sad će ima da plani kućica, samo tako. Uzet ćemo, naravno, obsidijan, znači, ponijet ćemo ga sa sobom, idemo prema njegovoj kući. Ako se ne varam, kuća mu je negdje ovamo, znači, nadam se da neće pogriješiti. Ako se izgubim u džungli, znači, mahalo, brat moj, znači, bit će veliki problem. Jel ovde? Jel ono njegova kućica? Ju, jesu je zašteku, čovjek ne može ni proval, znači pogledajte ovo, braću moja, on je bukvalno, ma jest, tu je tu. Znači napravio je, znači prirodna je kućica, samo tako, međutim više neće da bude prirodna, ima da se popnemo gore, ima sve fino da odradimo, znači moram da provjerim da nema kakvih on slučajno dijamanata u čestu, ako ima, halo, treba to iskoristiti. Sve bi to bilo super kad bi ja znao gdje je ulaz ovdje, znači kad bi ja znao gdje je ulaz da snepenjemo možda ovako, aha, ajde, malo on fali. To, penje se, pa ja, brat moj, ali zar on nije imao neki ulaz ovdje? Jest, vidi, čekaj, ma bježi budalo jedna, bježi, stan da vidimo, braćo moja. Imao je neki ulaz, ja trču oko drveta, ako budala nisam mogu da nađem. I on ga je dobro kamuflirao, nema dalje. Da nema slučajno budalo ovdje kakav dijamant ustekan, znači da to iskoristimo, da uzmemo sebi dok... Čekaj. Neću ovo, ne trebam, čekaj, ovdje sam, ima 10 dijamanata, to uzmamo sebi, ima emeralda i to ćemo sebi, znači kad bi našli Minecraft selo, znači da ono, tradamo sa onim seljacima, to će biti ludnica, uzet ćemo i ovo zlato, mogu malo i hrane da uzmem, zašto da ne, srce okeana, braćo moje, ko se sjeća srce okeana, stani, jel, mrake, trebalo prvo odspavat, znači ajde odspavat ćemo malo, pa ćemo onda da ga prankujemo, znači lagano. Dobro jutro, kako kome, nama će da bude dobro, ali impetu neće, pa pazi ovo da vidimo, ovo ćemo sve da uzmemo sebi, water bucket, uzet ću i to, brat moj, ali sad kontam, strah me je malo, da vam budem iskren, znači bojim se, ako se džungla čitava zapali, onda više neće biti Minecraft preživljavanje u džungli, kako bi onda mogli nazvat serijal Minecraft preživljavanje u pustinji, a? Nemoj da je ko štar imao ovo dole u komentarima, znači pobanovat ću vas sve, to, sve ti što ne uzmi, sve što je vrijedno uzmi, ja mislim da je to od prilike, znači impe burazeru, ende, ti više kućice nećeš imat, i kontam da mi je možda bolje da je ovako malo zapalim, pa da je ugasim, pa da je opet zapalim, pa da je opet ugasim, znači dok se ono ne sruši, razumiješ, tačnije dok ne izgori čitava, ajde polako da vidimo ovo, sad trebalo da se brzo počne proširivat, da, upravo sam, brate moj, i ja bih nekako možda trebao se gore popit, da li se mogu popit gore, ajde, joj, ovo je veliki problem, brać, ovo je veliki problem, znači već čujem vatru, čujete i vi, pretpostavljam, znači ako ne čujete, sad ćete da je vidite, razumiješ, pa i ne morate uvijek da čujete, razumiješ, stani, ma gori impetova kućica, samo tako, buraz moj, gdje mi je, držat ću ovu vodu uz sebe, razumiješ, znači za svaki slučaj, ajde u gastu da se mogu popiješ što više gori, koliko ovo brzo gori, brate moj. Neće mu biti svejedno, ne može mu biti, braćo moja, svejedno, gdje, pa baš bi vama bilo svejedno, znači, da neko vaš trud i sve, razumiješ, zapali za sekund. E sad, opet, znači, nemojte svi ljuti na mene što ja njemu zapalim, mislim, što sam mu zapalio kućicu, realno, halo, opet je 2-1 za njeg, znači, opet je 2-1 za njeg, sad će da bude, znači, pa ja 2-1, onda ću morat još jednom da ga prankujem, da bilo 2-2, i posle, naravno, neću ga više prankovat, ako on ne bude prankov u mene. Joj, impe, brate, jel uživaš kako ti gori kućica. Na kraju, naravno, pošto impe trenutno nije tu, znači na kraju ću ovog videa snimiti njegovu reakciju. Eno nekog zombija, da li ste vi vidjeli, braćo moj, al ti impe gori kućica, ma nema dalje. Idemo još ovako zapalt, pa ja šta ćemo, brate moj, halo, ma joj, druže, možda da mu i ovu drvo zapalim, a? Šta vi mislite? Vidio, ovdje se nije zapalo unutra, pa ne može to tako, brate moj, pa ne može to,
Joj, dobro je, dobro je, živ sam. Čekaj, čekaj, moram opet da uđem, znači moram opet da se popnem gore ovaj u bazu, samo sekund. Gori buraz moj, gori. Lajkujte ovaj video, inače će vama se zapaliti kuća u Minecraftu, znači halo, halo. Nije zajebancije, nije zajebancije. Ajde, ajde brat moj, aj pogledajte ovo. Već impetove kućice nema i sad bi bilo dobro kad bi ovako ostavio. Joj. Au, ode ovamo. Ode ovamo, u nekako moram gas, brać. Znači u nekako moram da ugasim, čekaj. Uzmi ovu vodu, ugas tu, nemoj molim te, sam, ajde, ajde, ugase, ugase, života ti znači, ajde, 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 brate moj, ne možeš ovu ugas, čovječ. Još malo pa sam ugasio čitavu kuću, znači, još malo pa sam ugasio čitavu kuću, tačnije, ostatak kuće, sam ugasio, čekaj, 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 polako, polako, što ne, brate moj, polako, ajde ovu ugas, to je tu, ugasio sam, mora malo i da je sručim, razumiješ, pošto trebam blokova ovako, to je tu, hopa, hopa, svakam čas, brate moj, svakam čas, vidi, vidi, čas se nije zapalio, čas se nije zapalio, uzijeću jungle, ovaj, jungle ovo lišće, i pa sad šta ću da uradim, znači, pa sad šta ću da uradim, bukvalno ću ovako da prekrijem, da on ne može da skonta na prvu, da nemam kuće. Pao sam od ozgo, znači šuti, ništa me ne pitaj, pola srca mi je ostalo, pola srca mi je ostalo, šuti što ne, jedi, jedi polako, to buraz, to buraz, ajmo ponovo gore, braćo, ajmo gore, ajde, penji se konjuždaro, to je to, to je to, pošto on dolazi s one strane, zato što je izašao ovaj iz Minecrafta kad je bio kod moje kuće, neće primijeti, znači na prvu da mu nema kućice, ali samo sekund, e, gledaj ovo, zašto sam sad ponio ovo, gledaj sad ovo, brat moj, sad ćemo malo ovako da mu zatvorimo, razumiješ, da nema ovih rupa po podu, ali naravno sa ovim brutalnim blokom, najboljim blokom u Minecraftu, on nema diamond pickaxe, ja sam mu uzeo, također uzeo sam mu i ovaj diamonde, tako da ne može da napravi, morat će u mine da ode da po dijamante prvo, pa da tek onda napravi naravno dijamantski pickaxe. Eto, sad je dobro, sad je sve kako treba, ogradio sam, znači hopa, e, ovdje naravno da zatvorimo ovu opala, tako sad se ne može ovdje popit, tačnije može se popit, ne može ući, odlično, da vidimo kako to sve s polja izgleda, da li bi se moglo šta skontat. Braćo, moja fjeski mi se upravo ugasio, ali to nema veze, pa jel tako, pa tako je, gledaj ovo, jesam ja zaštit bolam, pa nema teorije da može skontat. Tek možda kad uđe tamo, razumiješ, ispred basce, tu ćemo već da počne nešto smrduckat, razumiješ, to je od ovog dima, to je od dima kontaš, ali bože moj. Uglavnom, sad sve što je ostalo jeste da sačkamo impeta i da vidimo njegovu reakciju. 3 days later. Ljudi, moj impet mi je se upravo javio, znači treba sad da uđe u kul, znači ljudi, evo ga. Halo? Yes. Ej, evo me, brate, nešto ti bilo prekinulo tu na početku, šta radiš, konj? Ništa, evo ovaj, sam što sam došao. Aha, kako je bilo? Dobro je, prošao je lik, tako da, odlično. Dobro je, brate. E, slušaj, hoćemo, a? Šta? Konto da snimamo, rekao nešto za moj kanal, tam vam, pa. Zato, ja sam konto da snimam. Šta si ti? Hoću ti prvi ili ja? Puno je bitno, ajmo i ti. Što? Šta s konto ti? Pa, u džungli ovaj preživljavanje da snimamo. Vidio sam drvo, znači sinoć sam igrao dok tebe nije bilo, vidio sam drvo tamo jedno, pa da povežem, reko, svoju kuću, onom mostom neki, znaš koliko brutalna ideja, pa da snimimo. Da kuću povežeš drugim drvetom, ja? Ja. Može, ajde ulazi. Evo, ček samo da, ajde pokrenut ću snimanje, čekaj se. Aj, baži, brate. Ej, kako ti prođe onaj klip, brutalno, jel de? Dobro je prošlo. Dobro je, brate, dobro je, brutalca, ima ja. Čekaj, stajem sad, evo da uđem u Minecraft. Ajde. Ja sam već na serveru, znaš šta sam ja radio, brat? Renovirao onu kuću što si mi ti uništio, konju jedan. Lažeš. Ja sam životan, ba, da vidiš. Jesi je sredio. Ja sam lijepo sad izgleda, brate. Evo, lijepo. Čekaj sad, ušao sam, stani da pokrenem snimanje. Ide za 3, 2, 1, sad. Dobro. Single player cancel. Single player cancel. Odlično. Dobar. E, gdje sam ja ostao? Tu si ostao kod me i kući jebalo. Nije, vidi dalje, sam u creative od onog pranka, čekaj da izađem iz creative, sam se... Ode, survive, evo ga. Odlično, vidi. Ha? Pa! Što je? Vajde dalje, sam u creative. Šta je? Evo ga. Možda malo zalaguje server. Vidi ovo impe, a, valjao! Pa majmun jedan, ostavio se je tako okrenut. Po neka, brate, napravi još jedan krov. Sviđa se ideja, jel? A, nema niko kuću s dva krova i nema niko kuću na opački. Originalnost na nivou. Stani sad.
Hoće, sačka, hoćeš da uvedem sad, ajde ovdje možemo uvesti. Hajde, hajde, uvedi, uvedi ovdje video, čekaj, znači, čekaj. Znači, pravimo moju kuću tamo. Tvoj, tvoj, ja, ja. Hoćemo, hoćemo. Dođi ovdje, stani na ovaj mostić, ovo je zgotivan most. Ma druže, šta ti je, doktor, hajde. Stani ovdje, hajde. O tome stojim, je zar me ne vidiš. I pozdrav ljudi moji, dobrodošli u novu epizodu. Danas, ljudi moji, danas ćemo da igramo Minecraft i sa nama je tu Šone, šta imaš? Da, da, evo, pa ništa, šta ima kod tebe, evo, snimamo nešto. E, slušaj me ovako, ajde ljudima da kažemo da odmah lajkuju ovaj video. Tako je. Znači, kada ja kažem 3, 2, 1, sad, ma sad svi opalite taj lajk, idemo. Ja, 3, ja. 2, 1, sad, razvalite taj lajk. Čuli ste ga ljudi, čuli ste ga. Platite se na kanal, šta čuli ste ga? Pa, konju jedan, sad nabijem, ne mogu da te udarim. Kako ne možeš? Ljudi moji, ja znači, Šone je unaprijedio svoju kuću. A ja sam kontuo da danas radim jednu brutalnu stvar, a to je da produžimo moju kuću koja je na drvetu. Znači tako da je. Bukvalno nekako mostićem produžimo na drugo drvo i da i tu nešto napravimo. Tako da Šone, da li si ti spreman? To ja sam spreman, brate, da li si ti spreman? Ajde ovamo, prati me, prati me ovamo, ajde ovamo, brate moj, samo polako. Češ te prat, stojiš u mjestu majmune jedan. Eee, laguješ ti da valja, brate moj. Vidi, izgubi ga, halo, halo, aha, tu si. Ajde bola, ajde, što toliko spor konju na jedan, ajde, pa, nikad ne znam od tvoje kuće da dođem do svoje ajde, majmune. Ajde, naučit ćeš nekad, ajde, hoćemo preko vodi ili kako ćemo, a? Preko vode, pa gdje mi je kuća, hajde. Pa, evo je, evo je, tu je ona buraz, ajd vam, samo moram lagano. Moram pratim jer ne znam, ti valjda znaš, hajde. Hajde, hajde, evo je, hajde vam, evo odaj, vidiš ti me. Odaj, jedan, ode, vidim, odaj, vidim, ti, pratim ajde vam, te. Ajde vam. Dođi vam. Sad. Hajde vam, gdje je ulaz onaj bio? Šone! Tu? Ha? Haj ovo! Ko je buraz? Šta je? Ma šta mi je s kuće? Vidi majke, da te ovo hrsko nije prankovo. Halo. Šta je? Halo, okren se ovamo, šta da me krsko nije pe... Da me ti nis prankovo, majmune. Ma jog, ma kakvi ja, buraz. Kakvi ja. Stan. Hajde, hajde, probaj. Ajoj, ovo nije ni malo dobro. Čekaj, šta je ovo ovako mračno ovdje? Ma mračno, ne znam ni ja šta je ovo. Šone! Šta je? Obsidijan ovdje, otkud ovdje obsidijan? Pa, krsko, garan krsko, znao sam da je on. Znao, tak, to, taj rad, čekaj, imam ja si krivicu. Sad ću ja zvat krska na telefon. Pa zove ti njega to. Aj ovo, šta mi je? Pa malo te Šone iznenadio, malo te Šone iznenadio. Oj, kako si ovo taktički odradio, majmune, majmunce. Od vam, konju, od vam, gledaj u mene, halu. Ne, samo reci, kako si ti mene malo iznenadio, što vidi, uništio si mi cijelu kuću. Pa i tu, pa malo sam te iznenadio. Cijelu kuću. Pa zamisli da sam čitavo, onda bilo, razumiješ da sam te puno iznenadio. Okreni se ovamo, ovam se okreni. Pa ne vidim te, ti s meni u jednom smjeru okrenu, timpe. Jaj, majmune, jedan, pa šta sad radim, vidi, taman sam htio da povežem s onim tamo drvetom, Šone. Povezat ćeš, slušaj da ti kažem. Pa šta ću povezat? Ma stani, bon, gdje budalo, smir se da ti objasnim. Vidi, vidi. En, izbacite. Eno, ljudi moji, on i njegov internet. Vidi nešto, impe. Šta je, gdje mi molim te, ugasni, šta je? Ovo je klipu buraz. Jel me lažeš? Pa, pomurao sam, buraz. Jel me lažeš? Braćo, moj iskreno se, slušaj. Braćo moje iskreno, znam da ste vi uživali u ovom videu mom, znači nastavite gledati impe, to imate link dolje u deskripciji i to je to. Veliki pozdrav, šente, vidimo se, čujemo uskoro, poj!